Moj gost je dr. Aleksandar Sinicki, neuropsihijatar. I ovo kažem specijalnost koja nam je posle epidemiologa sada najpotrebnija. Osnivač Poliklinike As Medicus. Dobro jutro, doktore. Dobro jutro. Hvala što ste tu. Vi ste se i sami, hvala Bogu, dobro izborili. Da. I kad je neko vrhunski lekar, onda tačno zna i kako reaguje organizam. Ali oni koji su imali koronavirus, često se kao na propratni sindrom žale na glavobolju koja zna da traje nedeljama. Da. I bez korone glavobolje je čest problem. Šta ona u stvari pokazuje? Pa različiti su uzroci za glavobolju. Vi ste pomenuli koronu. Posledicu korone, da. Jeste, i kažu da ovaj novi soj virusa, ova poslednja odnosno navala korone, da je češće sa simptomima glavobolje nego kako ranije su govorili temperatura, kašalj, sada ide i glavobolja najviše. A sva infektivna obolenja idu sa glavoboljom i temperaturom. Znači, glavobolja ima različite uzroke. Može da bude i sama za sebe obolenje, znači, recimo, zbog problema, stresova, možda zaboli glava, zbog previše duvana, alkohola, zbog raznih porodičnih i poslovnih problema, a može da bude i simptom nekih drugih obolenja, znači može da bude simptom obolenja. Naprimer, kardiovaskularna obolenja daju isto glavobolje, razne vrste anemije, veliki pritisak, sad u posljednje vreme zbog promene vremena isto tako možda boli glava, ali i pritisak se menja, tako da može nekoga da boli glava i zbog nižeg i zbog višeg pritiska. Isto tako neka gastrointestinalna obolenja isto mogu da daju glavobolje, bubrežna obolenja koji podižu pritisak isto mogu da daju obolenja, a isto tako i oni organi koji se nalaze u glavi isto tako mogu da daju glavobolje. Naprimer, probleme sa očima, dioptrija ili glaukom. Sinusi. Upala, uha, zubni problemi, cervikalna spondiloza, vratni problemi, znači sve to. A u samom mozgu može da se desi da ima upala mozga, encefalitis, meningitis, a ono što je najstrašnije je su tumori mozga. Ako pacijent oseti više dana da ima nesnosne glavobolje ili mučninu povraćanja, onda mora podhitno da dođe kod doktora, da se pregleda, da se ustanovi da nije tumor. I u svakom slučaju svaka glavobolja je bolje da se pregleda kod doktora, da se isključi da nije nešto ozbiljnije, a ako nije nešto ozbiljnije, da se adekvatno leči. Kao, na primjer, migrene. Mi migrene jako dobro lečimo sa kvantnom medicinom. E, tu smo, kad dolazimo do kvantne medicine, hajde da pokažemo kako izgledaju pregledi na ovaj drugačiji način od one klasične medicine na koje smo mi navikli, mada je doktor specijalista, hajde da kažemo, i te klasične medicine. Ovo su, vidjet ćemo sada, ruski aparati na kojima se radi. Sad ljudi imaju mnogo poverenja ponovo u rusku medicinu, vi kao Rus to morate znati, da? Ali je, sad, da objasnimo važno, vi pregledate sve organe zapravo, jel? Tako je. Znači, kod svakog obolenja, pa i kod glavobolja, je dobro da se dođe na pregled iz kvantne medicine, odnosno na biorezonantni i termovizijski skener, jer mi ovde u roku od sat vremena možemo da kompletno stanje organizma vidimo i da vidimo uzroke glavobolja. Jer često pacijent koga boli glava hoće odmah na magnetnu rezonancu ili skener glave i ustanovi se da mu je magnetna rezonanca sve u redu i onda se ne zna zašto boli glava. Tako da sa kvantnom medicinom, sa biorezonantnim i termovizijskim skenerom mi odmah vidimo koji su uzroci glavobolje, zbog čega se to javlja i kako da se najadekvatnije leči. Znači, mi snimamo i glavu, mozak, cirkulaciju, sve organe iz glave, vrat, pluća, srce, stomačne probleme, bubrege, kičmu, zglobove, cirkulaciju nogu, tako da odmah imamo kompletnu sliku o tom pacijentu, a vidimo i da li ima nekih predispozicija, odnosno da li se javlja neki rizik od nekog obolenja. Ako postoji i tako nešto, mi smo poliklinika već 25 godina,
za integrativnu medicinu gde možemo, ako je nešto specifično ili možda malo teži, da usmerimo kod naših doktora, kardiologa, otorinolaringologa. Koje sve imate, da. Analiza krvi, zašto je važna? Mikroskop žive kapi krvi je jako važan zato što mi možemo iz jedne kapi krvi da vidimo da li postoji neki rizik od infarkta srca ili od infarkta mozga. Jer kad se vide ti eritrociti, vidimo da oni, ako su grupisani i slepljeni, onda ne mogu da prođu kroz male kapilare i onda može da dođe do zapušenja krvnog suda i do infarkta. A mogu da se vide i druga obolenja, jetre ili neke gastrointestinalne ili kardiološke probleme i preko te kapi krvi. A terapija je potpuno specifična, nisu tablete? Terapija je, da kažem, ovako, naš proizvod, jer mi smo prvi uveli tu mikrorezonantnu terapiju pre jedno 26-27 godina i je jako dobra zato što bez zračenja, bez uvođenja hemijskih lekova, mi možemo da lečimo jedno ili više oboljenja za kraći rok nego što to lekovi rade, a možemo da lečimo tamo gde lekovi nisu uspeli da leče ili gde zbog nekih razloga ne smije da se piju ti lekovi za to i to oboljenje. I tako da mikrorezonantna terapija je jedna zgodna terapija da se na duži rok leči i da se obuhvati sa jednom takozvanom ekološkom čistom terapijom, gde nema zračenja, gde nema hemije i gde možemo više obolenja da obuhvatimo. Zato mi se hvatamo za glavu kad dođe neki pacijent sa 15 lekova i kažemo, po Bogu čoveče, daj malo smanji, i onda dođi na mikrorezonantnu terapiju da više ne piješ lekove, a da se izlečiš ili zauvek ili da ti bude mnogo, mnogo duže bolje. Na Vračaru i na Bežanijskoj kosti Poliklinika Medikus telefone imate na ekranu. Pozovite, zakažite pregled, ali i ostvarite kao gledalac Studija B popust. Doktore? Pa jeste. Naša navika je kad dođemo na Studiju B da uvek dajemo popuste za gledalce Studija B. Znači, ko se danas javi i zakaže, dajemo uvek popust za biorezonantni skener 10% i za neurološke preglede 30% popusta. A imamo i ove pakete kardioloških i ginekoloških, jer pomenuo sam da imamo jako dobre kardiologe i ginekologe. Od 30 do 50% su njihovi popusti. Mnogo hvala što ste bili jutro sa nama.